Tokom ekskurzije za učenike 8. razreda na putu Višegrad Foča došlo je do saobraćajne nezgode u kojoj je motociklista udario i povredio učenicu osnovne škole Vuk Karadžić iz Pirota, potvrdio je televiziji Pirot direktor škole Tugomir Cvetković. Policija Republike Srpske izašla je na lice mesta i sačinila zapisnik o okolnostima pod kojima se nezgoda dogodila, o čemu škola nije povratno informisana, navodi Cvetković. Učenica je u pratnji odeljenskog starešine i lekara kolima hitne pomoći prevezena u Univerzitetski klinički centar Sarajevo, gde je medicinski zbrinuta. Učenica je stabilno i nalazi se van životne opasnosti, dodaje Cvetković. Sa učenicom su njeni staratelji koji su obavešteni o nesreći i prevezeni do bolnice uz pomoć i podršku gradske uprave Pirot. Prema Cvetkovićevim navodima, nastavlja se realizacija programskih aktivnosti ekskurzije. Odeljenske starešine razgovarale su sa učenicima koji su na ovom putovanju i pružili im psihološku prvu pomoć. Među merama koje je škola preduzela u ovoj kriznoj situaciji je i hitan sastanak tima za krizne događaje. O događaju su obavešteni zaposleni, roditelji i nadležna školska uprava. Cvetković navodi i da će tim za krizne događaje redovno izveštavati zaposlene o novim informacijama i koracima koji su preduzeti kao i o planiranim aktivnostima. U odgovoru televiziji Pirot, direktor navodi i da će škola identifikovati i obratiti pažnju na osobe koje su najranjivije posle kriznog događaja. Škola će preduzeti i druge aktivnosti koje su predviđene protokolom za postupanje u kriznim situacijama.